Jedan crnogorski političar zove se Tarzan Milošević. Pazi, Tarzan Milošević. On kad je bio mali, kad ga vodila majka knjižaru da mu kupi knjige i pita ova, jel vaš mali čita? Ne, nije čita, Tarzan. A stand-up u Americi postoji već neki 50-60 godina, kod nas se pojavio pre možda 7 godina i glavni problem je uvijek bio u komercijalnosti. Jer smo uvijek kao narod sa stanovišta našeg mentaliteta mislili da je mesto glumi u pozorištu, a mesto zabave u kafani. I nijedan ugostitelj nije hteo da žrtvuje svojih 5-6 hiljada evra za veče, koje možda mu obezbedi bilo kakva narodna pevačica, a da umjesto toga pozove nekog od nas i da zaradi 200 evra. Kad se pojavio internet kod nas, ljudi su prosto počeli to da saznaju šta je, pojavili su se mali klubovi, najprije u Beogradu, onda u Kikindi i u Novom Sadu, u ostalim gradovima, koji su dali neki radni dan, kad onako nema programa, nema velike buke, i tako je stand-up ušao na mala vrata. Internet i televizija su dosta pomogli i eto, po mom nekom sudu ima u Srbiji verovatno nekih 15 do 20 autora i komičara koji su ujedno i autori svojih tekstova. To jeste originalno i po meni najvažnija stvar koja se dešava kod nas u tom smislu je što se stand-up po svom kvalitetu i po svojoj formi odvojio od glume, odvojio se od monodrame, recimo, koja je dosta jaka tradicija kakvu rade, recimo, Josip Pejaković, Zije Sokolović i tako drugi ljudi, gde je uvijek sve isto, samo je prosto monodrama, neka vrsta predstave. I drago mi je što stand-up postaje prepoznatljiv kao jedna forma gde se uvijek zna da će biti drugačije kad se dođe sledeći put, gde se uvijek zna da će moći da se izađe na scenu ako si iz publike željen takvog nečega. I kao jedna mala nezavisna forma, to je nešto što traje, ja se nadam da će trajati još dugo. Psihijatre zovemo ludaci, stomatologe zovemo zubari, pogrebnike zovemo predsjednici Srbije. Postojala jedna klima koja se javila kod nas negde krajem 2009. početkom 2010. godine, kada su iz nekog razloga ti koncerti i uopšte ta živa dešavanja utihnula i kad su po klubovima počeli da se ređaju živi programi. Ja se od 2009. godine bavim organizacijom različitih živih programa, poetskih večeri, različitih književnih večeri, a humor je došao kao jedno od tih večeri, kasnije se on izdvojio prosto. Tako da se ja aktivno bavim ovim stvarima možda neke tako 2 godine. Imam svoju kabaretsku grupu Grbove tange show, nastupala je pre, ja mislim, godinu dana ili tako nešto, takođe ovde u pozorište smo bili večeras. Putujemo po zemlji, bili smo u Temišvaru, idemo sad u Zagreb u decembru. Sve je tu i dalje malo tržište i moja ideja je da od toga možda ne može se živi ili može se živi zato. I svi smo mi, da se nalažemo, malo stariji ljudi, dakle nismo klinici od 19 godina, mi smo ljudi koji nešto rade u životu i mi imamo tu neku, da kažemo, minimalnu materijalnu sigurnost i sve ovo dođe kao neka vrsta jednog provoda, jer kad pređeš neke godine, onda ne možeš da iš da se opiješ po kafanama po celu noć, već ti ovo dođe kao neka mala ekskurzija, tako ideš sa ljudima, dođeš u Smederevsku Palanku, u Temišvar, dođeš u Zaječar i prije mi to zaista. Novac tu, baš što se mene tiče, je nešto sekundarno, drago mi je da se negde ide i da se priča sa ljudima, da se pokaže ljudima jedan novi vid zabave u kojem oni mogu da učestvuje. To je veoma bitno, jer duh je nešto što u ovim tužnim vremenima predstavlja taj neki lek, predstavlja tu neku pilulu zahvaljujući kojoj možemo da progutamo mnoge gorke pilule. Tako da je moja poruka svima koji ovo gledaju da se bave humorom i da se ne čekaju neke kao nas koji će dođe da im pričaju kako da se smeju, čemu da se smeju, nego da sami nešto rade, da uveseljavaju, bavim svoje društvo u kafani, ako ne, onda već u masu. Dragi gospodine Vučiću i ostali telohranitelji, došli smo ovde da se danas okupimo i da vas pitamo ova dva pitanja. Da li vi, gospodine Vučiću, uzimate ovu devojku za svoju ženu, da ili ne? Na što je Vučić rekao? Gospodine Matičar, gospodine Matičaru, da li vi mislite da ja na jedno tako kompleksno pitanje mogu da odgovorim sa samo da ili ne? Gospodine Matičaru, kakve su to provokacije? Gospodine Vučiću, ništa, ja sam mislio kum, Zlato. Ko je Zlato, koji kum? Sve ja Milo Đukanović ovde. Ja se izvinjam. Šta se izvinjate? Mislite da ja ne znam kako ste vi došli ovde na ovaj posao, a? Ima vam papiru, sve. Vas je dovoljno. A da preko naše stranke. Da, da. Mogu sad da pređem na gospođicu. Može pređete. Ajde, da završamo. Da li vi, gospođice, uzimate ovde prisutnog Vučića za muža? Za! Gospođice, ovo nije glasanje. Ovo nije glasanje, gospođice, da ili ne? Da! Ma te treba da zaokružim. Ne treba da zaokružujete, samo
Samo se potpišite. A ovo što ti me prskate, to će vam poslati.